sa samo jednim stubom, Beogradom, Srbija je nestabilna. Sever se diže, a jug pada. Sa 7 jednakih regionalnih stubova, Srbija će biti stabilna i jača nego ikada. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni, jaka Srbija. Puno toga smo učinili za naš grad. Novi vrtić za našu decu. Unapredili zdravstvenu zaštitu i stvorili uslove za sport dece i mladih. Kad su svi zaboravili na besnu kobilu, mi nismo. Prava vrednost našeg grada su ljudi. Ja njima dugujem jedno bolje Vranje. A u Vranju ima još puno posla. Pružit ćemo podršku mladim bračnim parovima. Otvorit ćemo još jedan vrtić u naselju Raška. Učinit ćemo sve da mladi ostanu u Vranju. Sami ćemo da odlučujemo o svom komšiluku. Krenuli smo i sad nećemo da stanemo. Probudimo život. Zaokruži broj 2. Ujedinjeni regioni Srbije. Dr. Uroš Trajković. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni. Jaka Srbija. Oni kažu, mi ne znamo da rešimo probleme. Ali sve naše probleme rešit će nam Evropska unija. Kažu, samo glasajte za nas. Mi smo sada kandidati za članstvo u Evropskoj uniji i sve probleme umesto nas rešit će nam Evropska unija. Šta ja na to kažem? To nije istina. Makedonija je kandidat za članstvo za Evropsku uniju već 7 godina. I da li oni žive bolje zbog toga? Neće u Srbiji niko nama da reši probleme. Srbija mora sama da reši svoje probleme. Ozbiljna srpska vlada, ozbiljan ministar financija. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni, jaka Srbija. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni, jaka Srbija.